Piroman, da li ste vi čuli da je baka prase bio u zatvoru i da je teo da preti onom komu je razneo restoran? Evo je od bake praseta snimkovi. Evo ga čode, evo ga baka prase baca bombu. A šta on kaže ovaj? Tri jaka dečka ovoga koji ste me sad odozad ono kautirali ovoga tu ispred mog stana u Dugama. Želim reći da nije lijepo da nekog napadnete kad ima slušalice u ušima i kad ga napadnete odozada i ono izmlavite od batina ko malog majmuna. Ljudi, ja čujete što on to govori? Mogli ovoga mi doći sam pomoć na slušalice zato kad sam ih izgubio tu u travi, to je malo iznerviralo. A iznerviralo me i to kad ste vi pičke napadate odozada, ali ne ali. Ovoga, to je ono kad ste ljubore nekog što ima više od vas. Što je bolje od vas, što je izgleda bolje od vas. I onda jednostavno tak dođete i napadnete nekog od zada ko ne znam šta. I vi ste fora, vi ćete sad pričati svojim prijateljima. Prebili ste me, Minja, niste me prebili, nek ste me nokautirali. Ubili ste me od batina. I šta da ja radim? Znači, pao sam odmah na zemlju. I ljudi, jeste čuli što on rekao? A, u ljudi, šta je on rekao? I ljudi, ovo je to od ovog videa. Nadam se da ste uživali i ćao.